Dugi topli dani, blizina vode i sunčanje uz dobru knjigu su prva asocijacija na odmor i opuštanje. Ukoliko ste u potrazi za ovakvim mestom, idealan izbor za vas i vaše prijatelje je gradski bazen u Brusu. Za ispravnost vode zadužen je Zavod za javno zdravlje Kruševac, a o higijeni i uređenju prostora brine Ustanova za fizičku kulturu Sportski centar Brus, kaže direktor Marko Vilimonović. Uglavnom je najveća gužva u popodnevnim satima posle 15 časova. Dolaze sve starosne kategorije, počev od naših najmlađih koji su ovako prepodne, pa sve do naših starijih. Imamo veliki broj gostiju sa strane. Da li je lepota našeg bazena ili celokupnog kraja ovde primamljiva za njih, pa nas često posećuju. Uglavnom, ko jednom dođe na gradski bazen u Brusu, uvek se rado vraća. O bezbednosti kupača ispred Crvenog krsta Brus govori Predrag Stevanović. Mogu da kažem da smo organizovani u dve spasalačke grupe, prepodne i popodne. Reč je o spasiocima koji svi imaju licencu, da su sve to odabrani ljudi, da su kupači pre svega bezbedi i da nas sve slušaju, sve u najboljem redu. Nadam se da će tako i da ostane. Inače, veliki akcenat stavljamo na popodne, gde stvarno imamo po nekih vrelih dana imamo dosta gužve. Osim izuzetnih uslova i prijatnog ambijenta, kupači su zadovoljni i pratećim sadržajima na gradskom bazenu, poput košarke, odbojke na pesku, teretane na otvorenom. Letnji raspust koristim ovde. Voda je super, preporučio bih svima da dođu na gradski bazen Brus. Do sad mislim da je jedan od najboljih bazena što sam bio, pošto ima se igra od dvojka, ima i basketa se igra. Super je ovde. Sviđa mi se što je bazen dovoljno dubok da mogu da izvodim neke stvari koje me zabavljaju. Sviđa mi se što ovde, osim plivanja, mogu da igram fudbal i odbojku. Tokom aktualne sezone cena dnevne karte za odrasle ostaje nepromenjena i iznosi 150 dinara. Cena mesečne karte je 2000, a sezonske 3000 dinara. Radno vreme gradskog bazena je od 10 do 19 časova.